Aleksandra lepo rekla i ja ću samo da to ponovim ovdje sad u ovom ponovo razgovor između glumca i obožavaca, pre svega. A onda ćemo pokušati da ostanemo i novinari ovdje, koliko se to može. Ajme prvo ovome što smo vidjeli, i to je Cement Beograd. Tako je. Taj deo, kada nekako se predstava u drugom delu, obrće i pokazuje život nekih mladih ljudi kada se izigraju, kada promaše, kada ostvare, kada se ne ostvare i dođu u neke 80. ili u te neke kasne godine. I znate šta je, ili mogu na ti, znaš šta je meni bilo najpotresnije, najjače? Da sam ti, ja se baš toliko, mi znamo toliko da je... Hvala na ovaj prilje. To što to je izgledalo kao jedan real time, dvoje ljudi u poznim godinama. I to tako odigrano da je potresno. Sa druge strane, moram da ti kažem, mlađa publika koja je sedela iza mene, kako si dobro glumio, dementnog čoveka, ona se pokatkad i smela njegove dementnosti, a ja sam bio, kako ne znate vi koliko je to blizu i ne znate vi koliko je to potresno, mada iz nekih godina može da bude smešno. Svaka čast. Hvala ti puno, a ovo što kažeš kao da gledaš u real time, jeste, u suštini to je vrsta gde smo i Milena i ja morali, tu nema, misli kako da kažem, glume, to moraš da živiš taj sat. Od onog momenta videli ste kad se pojavim i ostavimo na stvari i legnem dole, od tog trenutka do kraja, to je život, odnosno morate da živite to, a ne da igrate. I u stvari lepota jeste, ja stvarno osjećam taj sat, to je to. Ali ovdje ne postoji jedan sekund preuveličavanja, jer to tako jeste, da smo drugačije geografski orijentisani. Za to što ste vi pre svega uradili u toj predstavi, vi biste sigurno dobili najprestižnije nagrade koje postoje. Ja ne znam, vi ste nam samo pokazali koliko ste veliki. Da, nama koji smo preko 40 je zastala knedla u grlu, jer na moment gledaš svoje roditelje ili neko koga znaš. Ili gledaš sebe za 10 godina. A onda gledaš i sebe. Odnosno za neke. Tako je. I znaš što sam ja rekao posle te predstave? Sutra ne idem na posao. On mi je rekao, vidi, sutra ne idem na posao, od danas živim punim plućima, evo vidi, evo, ovdje sam na korak. Evo, to. I znaš što mi nije, ono, gledat će, mnogi ljudi će gledati, toliko puno spominjem ovu predstavu i treba svi da je odgledaju. Ideja, ti, Milena, ste tu stari, ti si dementan, igraš ulog jednog dementnog čovjeka i ponekad se stvori na kraju uloga da, u stvari, Milena možda i nije više živa, ali njegova devenca... Ne, to je divno, ona u stvari ne postoji. Hvala. Bravo, ne, ali hvala tebi, ovo je stvarno ozbiljan kompliment. Da, da. Ona suštinski, znači da smo mi to tako odirali, da smo, eto... Da, da, vidi se, videla se. Jer ona je negde... I u stvari sam kraj to kaže. Nemoj. I to kako ste odigrali život dvoje starijih naših sugrađana, sa idejom i to što sam rekao real time, to je ta brzina kojom život teče. I to je taj intenzitet razmjene misli, obzirom da se živi 80 godina zajedno. To je taj intenzitet vraćanja nekih slika iz prošlosti. I sve to toliko, ja moram da kažem, evo sad ovdje imam to, dobro, ali potresno. Jeste, ali i dobro je, ne dobro, nego izuzetno je napisano, stvarno, to je briljantan tekst Milan Marković je Ramšak. On inače stalni saradnik, on i Sebastijan... Horvat. Da, oni sarađuju već dugo godina. Inače, vi to sigurno ste čuli da je tri cementa su urazi. Jeste. Zagreb, Ljubljana? I Beograd. I baš se tako, cement Beograd, cement Zagreb, cement Ljubljana. I različice su, nije isti tekst. Negde je baš Miller, po kome je po motivima i pisao za Beograd. A negde je, odnosno, koliko Milena mi je rekla da je u Zagrebu, naime, u Ljubljani skoro da je baš Miller, u Zagrebu ne znam nije, a u Beogradska je potpuno
po motivima, znači autor je tog stvarno velikog teksta, Milan Marković. Tekst nam je, u stvari, ja prvi put kad sam pročitao tekst nisam mogao da verujem koliko je to divno, potresno i tragično i smešno. Da. Ovo što ti malo prekažeš i tome jeste ovaj lepota. I kao što su Duška Kovačevića svi tekstovi božanstveni, jer su na između tragedije i komedije. Da, da. Stalno je mešanje tih. Tako je i ovo. Tako da, eto, mislim, zahvaljujući tom divnom tekstu i Sebastijanu, koji je briljantan taj rad, ja ne mogu. Ja sam stvarno radio sa ozbiljnim rediteljima, možda i najboljim, i to što je divno, ove mlađe generacije, sa ovih prostora naših bivših, ili kako ga se zovu. I sa svakim je to bilo jedno novo, dobro, divno iskustvo. Ali ovo je nešto, ovo je nešto. Ovo je nešto. Ovo je nešto, da. E pa da. Jeste. I iskreno da vam kažem, mene bi onog trenutka kada kažu da ćemo moći da odgledamo i Cement Zagreb i Cement Ljubljanu, strah bi bio da pogledam, jer nekako to što ja nosim kao utisak, mi, beogradska, a sad i novosadska publika, bili ste i tamo i to me zanima kako su. Ne. Niste bili? Ne, mi ne. Mi ne. I u stvari, što kažete, jedva čekam da, jer je to ovaj jug koji stvarno, eto, moramo da ga pomenemo. Da, kako ne, mi stalno ga spominjemo. On je toliko uradio za to pozorište. Vidite šta se desilo s tim pozorištem. To pozorište je nekad, ono, nekad, kad je otvoreno, svetionik, kako da vam kažem, šta sve nije bio. I onda? Da bi, pa mislim, kao i sve u životu, to ide ovo, linija, i mislite da to više... Međutim, zahvaljujući jugu, i svi su svi koji su bili pre, ne možete reći, imali dobre namere, ali očigledno... Menadžerske sposobnosti koje su... Jug je napravio čudo. I on je običao da će jednog trenutka dovesti sve tri, tako da ja jedva čekam da se to desi. A meni je opet ideja o Cementu toliko jaka kroz vas, da nisam sigurna da bih mogla da nekako otvoreno odgledam i ove dve predstave. A sve je traumatično počelo, naime. Kako? Mislim, mi smo trebali da počnemo probe 10. recimo, ili ne znam kog, februara. Dobro. I da izađemo par dana ranije nego što smo sad izašli. I onda se desi šta se desi, da li nije samo COVID u pitanju, nego Sebastijan doduše imao radio tamo, pa kao ajde radit ćemo online. Ja kad me pozovu da unukom, da kažem suprama, da maknem unukom, kažem daj bebe šta mu maš vidjeti. Tako, znači za mene to potpuno... E sad zamislite probe... Ja prvi put u životu i sad sedem, prvo ne znam da upalim kompjuter, nego mi sve to urade drugi, ja sedem i sad vidim prvi put Sebastijana, Milanu već znam, vidim Milana pisca, Igor je bio scenograf. To nije uzbuđenje, ne znam kako da vam opišem taj užas od osjećaja. I prva proba, druga proba, pa onda ne znam nije šta se desi, pa se otkaže, ali na kraju je, mislim, stvarno ispalo... Kad već pominjemo juga, kada je bio kod nas pre par meseci, mnogo pre svih i ovih aprilskih premijera, je nekako rekao da on sportski pristupa i da ima selektorski zadatak i da voli da tako bira. I napomenuo je i izdvojio je Milenu. I mi smo imali priliku da je gledamo i u intervjuu sa vama, kada smo radili taj online intervju, da se nadovežem na probe. Eto, to je prvi put u životu da sam se ja tako negde i u to uključio. Ali evo, predrasude su tu da ih rušimo. Bili ste zadovoljni tada, tako da... To sam tako rekao zbog... Ali ne, evo sad sam rekao i malo pred dok sam čekao, to je zahvaljujući vama. Vas dvoje ste toliko bili divni da ste čak i mene, ono, pred premijeru treba da izađe tamo. Odan put mi je bilo lepo i opustili, eto, i zato sam došao. A evo, reći vam, pre par dana me, mislim, zvala koleginica da vaša i kao, ja kažem, nisam u Beogradu. Ona kaže, da naprimem intervju. I sad ja, posle iz pristojnosti, ja kažem, neću. Ja kažem, nisam u Beogradu i ona kaže, pa možemo i telefonima. Kažem, ali molim vas, ja sam čovjek iz onog veka, nemojte. Ali da vam kažem nešto, to vi ste rekli istinu. Vama Beograd sad već je...
malo odstupnica, otišli, otišli ste vi na obalu, pa ste uglavnom tamo. Jeste se, sa Stefanom smo pričali malo, on je decentralizovao stvar, pa sad tu jeste baza, ali vama baza jeste ili nije više Beograd? Ne, pa ja sam rođen, odnosno u bolnici, ja sam odrastao na Dorćolu. U Beogradu, ja proverio to. Dorćolu je Republika. U Strahinjića Bana i... Kako sam rastao, ja sam silazio na Dunav. Tu je Dunav od Strahinjića Bana, to onaj deo do Kalemegdana. Mi se spustimo dole, da li pobegnemo u školu, ne pobegnemo, nebitno, ali sam bio proveo na Dunavu. I da vas sad s tim mnogo ne davim, posle ne znam koliko godina, ja odem na Dunav, ali na 220, odnosno 30 km od Beograda u Tekiju. E sad, to se... A živim sad trenutno, odnosno u Beogradu sam, ne trenutno, nego već Strahinjića Bana se preselio u Beogradsku, gde mi opet na kilometar dva Dunav. I da ne govorim, ne znam, ima Grocka, ima ovo. Ali ovo je 230 km. I onda se to podrazumeva da ili ja nisam normalan što putujem toliko, ili to nije normalno lepo, pa ja putujem. Ovo drugo, ovo drugo, ovo drugo. Tako da smo više tamo, odnosno... Ivanka je supruga, moja ne voli kaže supruga, moja devojka Ivanka i ja. Normalno. Živimo tamo i ja je poludnik i kaže vikendice. Ma kako vikendice? Kuć. Živim tamo, to mi je kuća, a u ostalom, a gde je vikendica? Vikendice mi u Beoradu sada. Tako je. A spomenuli smo malo pre Jugoslaviju i sad koliko god da je to 230 km tamo, imali smo priliku sada da gledamo na televiziji kralja Aleksandra od Jugoslavije, pukovnik Jevrem. Tako svuda piše general Jevrem, ali ja sam gledao jedan intervju gde ste rekli ne, pukovnik Jevrem, pa posle možda general. I neko ko je sve vreme bio uz Aleksandra, neko ko se vodi da je možda bio i pukovnik i pored njegovog oca dok je bio na vlasti. A ti si, ali stvarno, mislim, divno je, eto, upravo ja sam ga tako, naime, trudio se da odigram da to se vidi ili ne vidi, ali u moje nekoj biografiji Jevrema on je bio kod Petra. Jeste. I logično je, te službe su, pogotovo, on onda prelazi i kaže neka ovaj bude po, a ovaj mladi, što je opet dobro, Nenad, da bude, to je dobro šotra napravi, da jedan bude stariji koji je, a jedan mlađi. I mislim da je to dobro. I upravo sam, to mi je bila namera i ti si to sad... Malo se tu vodi kao... Pa malo očinski. Da, malo očinski. E, znaš šta, pored tog glumačkog, zanatskog dela, stalno pričamo ovde o toj Jugoslaviji, o toj velikoj zemlji i o tome šta se desilo. I stalno je to želimo da saznamo, pa evo čak i kroz vas koji ste to radili. Je li to bila velika utopija? Je li to bio njegov ego? Je li to bila realna stvar da je moguće uspostaviti tako nešto? I da li je to ono nešto što mi sad sve vreme kuburimo sa zaostavštinom? Divno je što je to snimljeno. Tako je. Da prosto, Vuk je možda kao pisac romana Šotra je pravio, dramatizovao to. Možda je odstupio ili ne znam koliko mogao da odstupi. I koliko je baš ovo 100%. Ali u suštini to je na nekim činjenicama i pisano. I dragoceno je da svi mi zajedno vidimo. Ako mi veruješ stvarno, ja sam taj deo istorije onako potvrdio, savladao i zapečatio na osnovu ove serije. Koliko god da sam znao pre, ali nekako su mi se slike poređale. Da budemo iskreni, sad si kao, ja znam. Mislim, ajde, neko je i znao. Ali ogroman procenat, ništa. Nimo pojma. Onda nijedan, i onda ja sam, evo to divno se namestilo da sam pre dve godine snimao, RTS je radio dokumentarnu, Slađa Zarić je radila jednu divnu, stvarno to je baš onako ozbiljna emisija, 100 godina Jugoslavije 18. 2018. I proputovao sam sve to gde mesec danas smo snimali o Beč, Ljubljana, Zagreb, Split, da vas sad ne davim. I ono što je divno, razgovarao sam sa najeminentnijim akademicima, ali i istoričarima iz svih tih, iz Zagreba, Ljubljane, tako dalje. Toliko sam divnih stvari za tih mesec dana čuo i naučio i ja sam negde onda
ovaj sam našim velikim Ljubom Dimićem, kad sam pričao, baš smo u dvoru snimali, pa onda između onog čovjeka. I sad, da li je trebalo, nije trebalo. I on je tako meni divno pričao, ispričao da sam ja otišao kući sa već. Jer ono, kao šta danas, on nije u ovo, ne bi ni ovaj rad doživjeli, ne bi bili bi Srbija i da i divno budemo komšije i sve, ali u stvari namere su mu bile i namere su mu bile plemenite. To je, sad se to vidi što ti kažeš, evo sad sam i ja neko gradivo malo. Da. Ja lično kao jugonostalgičar poštujem. Ima i onih drugih koji to tako ne misle, ali ja imam utisak da sam barem nekih 20 godina. Ali ti smo baš lepo, izvini, ja sam rođen u toj zemlji, ti si rođen u toj zemlji. I mi smo baš to lepo živjeli. Sećam se kako, po celu Jugoslaviju sam snimao. Tako da sam imao sreću da upoznam. I onda mene je bilo teže prevariti da ovi misle ovako ili onako. Zato što sam upoznao ljude. Jasno. Jedne, druge, treće, pete. I kad se setimo svih onih divnih, i Pule, i ne znam ni ja, svega, prosto, eto, i drugo, to je jedna ozbiljna zemlja bila po svim elementima, i sport, i kultura, privreda. Hteli to ili ne, to je činjenica u odnosu na ovo danas što imamo, i to svi to Milena priča za Sloveniju, to ne znam, ovo je priča za Hrvatsku, ovo je priča za... I to je činjenica. Neuporedivo, drugačije pozicije. Ali nije baš neko štivo za pravljanje paralela, ali to jeste sada istorija. Vi ste sve vreme karakteristični po glasu i po dikciji. I nedavno smo imali to čitanje čuvenog Stambolićevog pisma u seriji Porodica. Pismo Slobodana Miloševića u 1991. Kako gledate na taj deo istorije, sada već istorije? I na duhove koji su se, i kada je serija napravljena, nekako čini mi se, uznemirili ljude? Pa, znate, ne znam više, jer ja sam toliko država i naslova država promenio da je nepristojno za jedan ljudski vek. Zato ja igram dobro ovoga. Ja nemam tamo 70, imam 220 godina. Jer nelogično za jedan ljudski vek da imaš toliko država. U kojoj si sad, u kojoj sad, u kojoj sad, eto. Tako da, mislim, šta da vam kažem, iskreno, sad više i ne mislim, ne mogu da kažem da ne mislim. Jer smo, upravo smo Pula, ja sam imao i kuću, mislim, nebitno, ali imao sam pored Pule kuću, pa smo odlazili tamo, žive, družili se. Jedan put to je došlo, jednostavno nema, ali mislim, ja prosto, zato što taj jedan život imamo, i onda mislim, ne mogu da ga provedem sada u sećanjima, šta je bilo, kako je bilo, kako je mogla bude. Ne, jednostavno, evo, ja sam danas na Dunavu, koji se takođe, Rimljani su ga zvali Istera, ja sam bio u Istri. Prema tome... Da, ima nekih ti karata koje se poklapaju. E, ajde sad da vratimo na... Ja sam mislio da ćeš da pričaš o svom utisku kada smo izašli iz bioskopa. Evo, sad to hoću, jer to mi je najjači utisak. Pored Cement mi je jak i posebno u ovo vreme. Mića Momčilović je veliki, a veliki je čak i po svemu. Sve što je snimio. Jeste. I sama ideja i način na koji i razmišlja, a na kraju i realizuje, je toliko i slojevito i važno i lepo, a iz druge strane nama je i u tom trenutku bilo važno, jer u vreme kada je izašao vaš film, to je bilo utopijsko vreme i to je skoro kao da si kamikaza, uzmeš jedan film koji si živeo i onda ga pustiš u bioskop. Mi smo ušli i mene taj film pokidao. I sve, od podele uloga do muzike koja prati i gde ste se, znate kako, imala sam utisak kao da je prošlo neko vreme i da su ponovo vraćena svetla na velikog Mikija Krstovića. Nekako u poslednje vreme ljudi biraju po ključu. Pa sad, aha, ovaj nosi gledanost, ovaj nosi gledanost, kao da vas nije dovoljno bilo. Sa tom ulogom, kao da ste se ponovo vratili u fokus. Pa mislim, ja ne znam šta to sad na ovo... Gde ste se našli vi, Mića? Ne znam šta vam kažem. On je imao ideju kad je pisao, da obično je imao ideju ko su ljudi koji se pojavljaju. Pa znate šta, evo, ja ću da vam kažem nešto. I tu se, kako da kažem, bogokolnost postarao da bude takva podela. Ovo je bogokolnost, volim. Dobro.
koji se često poigra i napravi pravu stvar. To je bilo i s Aleksandrom. U dosta slučaja projekata se to desi. A to je bilo u tom filmu i sa Banetom Vidaković? Ne. To je bila, ali kažem, to će najbolje da vam Mića o tome priča. To je pitanje, to nije pristojno da ja sad pričam šta je sve bio, ko je sve bio i kakvi su tu krugovi bili, ko je šta trebao da igra. Ali ovo prosto, taj bog koga smo pomenuli, okolnosti, napravio ovu podelu koja mislim da je fantastična. To je to. Eto, barem što se, evo, svih drugih, eto, meni je drago, ja sam stvarno, ja kad dao mi je, Mića, pročitam, ja sam pročitao scenariju za film, pa tek je posle došla ideja za seriju i posle sam pročitao, mislim, meni je, kad sam pročitao oca, onako bio baš moćan lik i eto, da mi je rekao, biraj ti, ja bih rekao, hvala što je on meni ponudio, da nije rekao biraj, pa ja bi odebrao taj lik. Ali tu se negde naslanjamo na sve ovo o čemu ste vi pričali. To je u jednom čoveku i erozija jednog sistema, jedne države i nekih ključnih odnosa i porodice. Tako da to je čovek koji je uvek bio ispravan, mada se na kraju postavlja pitanje da li jeste ili nije. Čovek koji radi kao noćni čuvar na parkingu. I to ste lepo rekli. To je pitanje koliko je jeste ili nije, ali po njemu da. Apsolutno, apsolutno, da. To je čovek kog su svi đaci voleli, ali nije uspostavio odnos sa svojim detetom, koji je imao ideju o jednom poštenju, a zapravo radi kao noćni čuvar, kom je sin postao taj gradski kriminalac i koji na kraju se suočava i sa idejom da upoznaje unuka. I nekako, mnogo toga u filmu, u par ključnih stvari. Ko je taj čovek? Prvo, kad sam pročitao scenarijo, to sam i onda, i čuo sam da si se nasmeo, kad sam pročitao scenarijo za film, ali to od ne... barem na pola strane da napravi pauzu. Sve čitaš i smeješ se, ali mi će bre, da si normalno napravi negde neki nešto ubaci malo dosadno da bi mogo da pratiš do kraja. Međutim, šta se desi? Kad se gledao zajedno s poga, očigledno gledali u Beogradu na premijeri. Ne, mi smo došli posle. A ja sam, eto, prvi put sam odgledao ovaj film. I od onog velikog smeha koje sam... Od jedan put vidim šta je on napravi i zato je on divan i božanstven. To je smeh sa suzom, sa mukom. I sve... Manje je bilo smeha, a više muke. Eto. Meni kvalitet ovog filma... Film je mogao da se vodi na potpuno drugu stvar. Da priča o težini 90-ih, da priča o nekim faktima, da nas vodi u neke tamne stvari, a u stvari je ispričan o 90-im kroz jednu emociju i kroz jedan odnos između oca i sine i kroz jednu ljubav, u stvari, tu neku rastrzanost u porodici koju je ovo donelo ili odnelo. I ja sam se potrudio da, opet, kao što sam, ne znam, pomenuo malo pre Aleksandru, da neki taj očinski prema Aleksandru odnos napravi i ako sećate iz prve epizode, on, kad mu ovaj kaže, nemoj koti o kosu, ovaj, ja kažem, moj čuvaj, nemojte više nikad, on kaže, ne možete, nemojte tako vaši. Baš mu kaže, to, vi nemate, molim vas, da. Upravo jedan, kažem, trudio sam se da je jedan očinski odnos i to je, mislim, da je sprovedeno do kraja. A ovdje sam se trudio da napravim, i divno što je, da je fantastičan, robusni smo obojica, inače smo igramo već, ne znam koliko, od Marije Stuart, to je prva njegova velika uloga, to je pokojni muci mu dao veliki šans koju on iskoristio i tako dalje. Ja sam se trudio da napravim i onu fizikulturu kad radi i kad sve to... Da se u stvari vidi, oni su sličnog karaktera. Samo što je ovaj otišao levo, ovaj desno. Apsolutno. Ovaj u Partizanu, ovaj u Četnik. E, u stvari to. Ali da se vidi da je Iver, a što se karaktera tiče, samo što ja verujem u jednom, verujem u drugom. Jasno, jasno.
Vidi se to. U stvari, to jedan je policajac, drugi je kriminalac. Da. A linija ih jedna. Eto. Ali taj odnos koji se na kraju lomi, sin i otac, to je ono... I vaš pogled. To što gledalci treba da vide. Njima osnovno, gledajte Vikend sa Ćaletom. Ima jedna lepa scena koja se prosto to koliko ko je video. Ali posle sve oni šta jedno drugo izgovore, kad vam povraćam Maramicu, da Banetu. Ne njemu, nego da Banetu Maramicu da ga... Eto, to je... Mi smo u tom trenutku plakali. Da. Već. Tako da, i sad još ima jedna stvar, moram da kažem sad, možda, mislim da je bila gledana također i govori o tim nekim poznijim godinama, preko 50, preko 60. Kaljave gume. Kaljave gume, to je jako lepo. Gorica Popović. Gorica je božanstvo. Gde u stvari, i tu je fantastična stvar, gde u stvari ljudima koji su u tim godinama, pa malo i starijim, kaže, alo, nije sad ruska smrt, ne ide to. Nego ako se potrudi, uzmiš život u svoje ruke, ima tu još šta da se proživi. I mislim da je meni to najveća blagodet te serije. Osim što ste vas dvoje, stvarno, kao da je dokumentarno snimana. To je toliko bilo nekako vidljivo. Ja, ne, prvo i Gorica, mislim, opet mi je drago stvarno što, eto, si to rekao. Gorica i ja se znamo, prvo znamo, a pritom igramo u jednoj predstavi Ljubavno pismo 27 godina. I onda ne samo u pismu, a i družimo se, i stvarno se i volimo i poštujemo, ali smo i radili poprilično. Onda radili smo jednu divnu predstavu, odnosno još dve velike predstave. Mušku stvar na maloj sceni Atelja, to je Lolić režirao, to je bilo briljantno, Kreca. I Proslavu, to je bila predstava... Recimo, ona je bila značajna u tom trenutku u Beogradu i to je ona važna jednog godina, kao što je Cement sada. Wittenbergov tekst, odnosno po njegovom filmu, sigurno, verujem da ste gledali, odnosno, Fürsten, Proslava. Ja često put u emisiji se pozivam upravo na predstavu Cement Beograd, čim se ne sveti kažem Cement Beograd. Da. To je bila predstava veličanstvena. Iva Milošević je režirala. To je, ja prosto onako ne mogu da vam opišem kako je to zadovoljstvo bilo igrati. I opet, kažem, sa Goricom. Tako da Gorica i ja smo već onako uigrani. I prosto je zadovoljstvo. Ali stvarno smo to i na tom snimanju, pošto su lepe i baš onako i poduže scene, tačno se upustimo i reality, ovo što ti kažeš, reality. Da, kao dokumentar. I to je prava ta emocija koja se onda, koja se baš veruje. Jes. Jer je tako nekako suštinski tačno. Prosto se prepustimo. Da, da. I odvezemo to. Jeste danas došli u vikendicu u Beograd? Jeste danas došli? Ne, juče sam došao. Jer danas imam predstavu i nikad ne dođem na dan predstave. Zato što su to paralelni svetovi. To tamo, jer mislim ja to niti mogu, ne u smislu neću, ne želim, nego ne mogu da vam opišem kako je lepo, to je i Nacionalni park između ostalih, ne mogu da vam opišem. A Beograd je, odnosno, predstava. I sad vi dođete iz onoga, to je nemoguće. Ne, ja moram dođem dan ranije, onda sutra da, ne znam, farim neke mokasine, malo prošetam. Upravo, ali upravo sad gledam ovako, ja kažem, pa da, to je taj Dorćer Republika, mokasine, čarapa, farmerka, bela košulja. I večeras imam predstavu i... Ali moram se dođe da... Je li vam stresno prvi dan kad dođete ili... Ne, i divno, da vam kažem. Je to kad sam otkrio to mesto. Sa Đuzom i sa Cecom. A kako to znaš? Pa spremimo se. A dobro, vi ste odlikaš pa ste se pripremili. Bravo. Zamislite vi, eto i tome, bilo me sramota što sam tada prvi put video taj deo Srbije. A to je toliko lepo, ja ne mogu da vam opišem. Ja sam bio šokiran. Mi smo igrali predstavu u Kladovu. Ali nismo tuda došli. Igrali smo dan pre toga u Negotinu. Pa smo došli sa one strane, Niškim putem, pa preko Zaječara, bla, bla, bla. Odigrali, prespavali, sutra došli u Kladovo, odigrali predstavu i uveče se vraćam, još pun mesec je bio. Ja kad sam vidio to od Tekije, mislim, ali to stvarno ne može se prepričati. I ja sam odlučio, eto, to je 230 km. I rekao mojoj devojci ujutru.
tamo i onda smo otišli, tražili, tražili. Jer vi to ne možete pretpostaviti kakva je to lepota, stvarno. A znate o čemu još veličina? I vaša i tog trenutka i nastavka života, što mnogi u životu spoznaju i vide neki trenutak i nastave dalje, zaborave u brzini u životu. Vi ste se vratili, doneli odluku i tu imate jedan deo života. Tako da je i to nekako važna lekcija za sve. Pa, kako da vam kažem, upravo malo pre ono kad su me pitali šta sa onom Jugoslavijom. E sad, zamislite da ja sedim u Beogradskoj, koju volim, i Beograd normalno, i divno se osjećam, i da, to ću završiti. I da se sećam kako je bilo divno, mislim, potpuno. Pa setim se, a bilo je lepo, šta? Šta je sporno? Ali šta ćemo sad? Tako je. Tačno. To nam je upravo i Rade Šerpečija rekao. Ja ne volim priču, to je u moje vreme. Ovo je vreme i to je... Da, ovo je sad vreme u kojem... Tako je. Jasna Đurđić je rekla, ne može niko da mi kaže da nisam živela negde u ono staro, onoj staroj zemlji živjela sam. Taj deo ne može da mi otme, jer sam bio tamo, a sa druge strane, ne Rade Šerbić, nego Cement Beograd meni kaže, ne smeš da traćiš vreme. Sad, između ove mlade i ove stare, treba da živiš punim plućima, da pamtiš, učiš i radiš dalje. Jeste, jeste. I to možda kao izgleda čovjek bežanje, ali nije. Mislim, mi stvarno živimo u ovoj haotičnom vremenu. Jeste. Beograd je u odnosu na onaj Beograd koji ja pre svega znam, pa onda i ti, o vama neću da... Ja sam i Šapca. Ne, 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 zbog godina. Ne, ali ja o godinama govorim. Tu sam po godinu. Ne, mislim, to je prosto bilo, i to je bio jedan grad, ovo je sad drugi grad. I to je logično, vreme ide, sve je kao što su neki 45. misli došli ovi pa oslobodili, tako je, mislim... Vreme se menja, život ide dalje, samo treba prilagoditi svoja htenja. Ali Beograd... u stvari, šta sam i još zatekio teo. Znate, to kad smo na kraju našli, kupili, to je bila zemlja i sve dalje smo radili. Ja sam bio toliko očaran da sam mislio da ćemo mi u stvari samo tamo živjeti i da ću ja da se bavim ovim profesionalnim ribolom. To je toliko ne... Ali, u stvari, vrlo brzo sam shvatio da je to, da bi to bila greška. U stvari, nemoguće, jer meni je Bog dao ovaj dar, ja sam dužan da ga... I, u stvari, je lepota, ali to bi bilo onda na kraju negde i dosadno i otišao bi, što kaže, wow, ti sam, da sam samo tamo. Ovako je divno. Ja se svaki put radujem. Ja se juče radujem što dolazim u Beograd. Ja se radujem, eto, u moj Beograd, onda srešću neke drage ljude, igrati predstavu, družiti se posle predstave i tako da. A onda se opet radujem kad se vratim tamo. Kažu neki psiholozi da se zapravo kratak presek nečijeg života može napraviti na aerodromu. Kakav je osjećaj kad ideš i kakav je osjećaj kad se vraćaš? Vi ste onda čista desetka. Tako da i kada idete i kada se vraćate, vi imate dobar osjećaj kao da idete u onom delu sebe. To je to. E, to je to. Ja sam siguran da će večeras gledaoci koji dođu da gledaju predstavu. Bajku o pozorištu u Zvezdari. Da odu puni utisaka. I mi smo bili u Zvezdari i mi imamo još jedan utisak. Dolazi nam Sergej posle vas. I otišli smo u Zvezdaru da gledamo voz i izašli sa predstave. I to je ta magija koju vi veliki stvarate i nekako taj čovjek, obojica su genijalni duo drama. Jeste, jeste. Sergej je toliko veliki, najveći glumac svoje generacije. Jeste, tako da glumac Sergej Trifunović dolazi posle vas. Ja se radujem. I radujem se. Zamislite u kako sam bio. Pre toga video sam Drago Stefana, divnog božanstva, a posle mene Sergej. Meni je i často. Zamislite te kako je nama danas. Kakva reprezentacija danas. Zaista mi je bilo zadovoljstvo. Stvarno, hvala. Jeste... Prosto divni i hvala vam. Hvala vam. A toliko ste me s početka hvalili da sam teo da odem od... Postideli ste me. Eto, pozdravljam vaše. Zadovoljstvo samo naše. Hvala vam, Viki. Hvala. Imamo neku muziku, imamo. Dajte da voditelji dođu do daha i sad malo da prožive ovu emociju, nastave, a onda posle idemo da pričamo. Moramo Sergeja s muzikom da dočekamo to. Ide jedno uz drugo.